Veče. Belo, delo. Jeste svi za stolom? Dobrega. Dobro. Dobro večer svim gledalcima. Večeras, Ivan Mariković, novi vođa. Čestitam, Ivane. Hvala, Ivane. Novi Milane. Bira po trčke, a nakon toga pretres nedelje ima da gori region. Ivan, čekam da čujete sve šta sam pripremio za večeras. Malo ste se izmenjali, hvala Bogu. Dobro, sad ćemo malo levo, se pomerite. Ne mogu da dišem od vas uopšte. Znam, ja razumem to. Da. Šopićka malena ne vidi se ovde kad sedne od vas, samo da znaš. Da. Katastrofa mi je ovo što ste došli tu da sedite na mesto voditelja. Ivan Mariković je novi vođa, danas je podelio budžete kako je podelio, ali na stranu sve to jeste bilo dosadno, dobro rekao je sam neće da psuje, čim ono je psuje nema tu, čim ne vređa, kao da je delio ne znam ko. Kako se zvao ono, Nikola Lakić? Nikola Lakić, da. Dobro. Ali ono što je upalo svima u oči, u uši, u nos, u pedu, je njegov odnos sa Anđelom Đuričić. Danas je direktno ponizio. Anđelu Nafinjaka je spustio, rekao je da treba imati želudac da bude s njom u vezi. Namerno je aludirao na njenu bivšu vezu koju je on podržavao, elem, cijelu sezonu prošu, pretprošu, izvinjam se. Podržavao je vezu tebe i Zvezdana, a sad da li ne podržava tebe i... Ja ću da čujem prvo Gasu za večeras. Gasu, dobroveče. Šta ti kažeš, šta je danas namerno uradio i zašto je onako govorio za Anđelu? Dobar večer, Milane. I zašto je vraćao u te neke, eto... U teke stare dane... Ima pravo, ali da mi čujemo zašto. Ima pravo, ali nije prijateljski. Dobar dan i tebi, dobro večer. On nije trebao, ovaj čovjek tamo što je sad vođa, on, ako mi veruješ, on nije trebao ni da se rodi. Mi smo ovde sad svi ovde... Tužni smo što je on vođa, ko zna gde plovi ovaj brod i kuda će da udari. Ako se slažete, dignite šanse. Pa u principu, šta je uradio? Hteo čovjek malo da se zavoza sa dva mlada mozga koje su trenutno čak i u nekoj, da kažemo, vazdušnoj ljubavi, razumeš? Rekao da je fejk vaš odnos. I trudio se da nam uđe u mozgić, ali pošto smo mi jedna mašina, nisam znao da smo dobri čak i u timu, a ne samo što ovako izgledamo dobro zajedno, bar meni. Potrudio se na neki način da nas malo razdrma i uzdrma i pozdrma, ali nije uspeo. Na kraju se mladi pevac povuko u svoj kokošinjac i shvatio je da ne može na ova dva giganta zaljubljena dušu ni da priđe. Pominjao je nešto što zapravo ne bi ni trebao ako Iole poštuje svoju tijelte drugaricu s prošle sezone. Te je upravo i pao u oči istoji. Ne znamo šta će biti dalje. Hvala ti što si mene prvog digo. Da bi ja... Sam slušao komentare nakon podele i Anđeline i tvoje. Anđela je menjala mišljenje. Malo je to poljuljalo. Da bi ja čuo šta će Anđela sada njemu da kaže s obzirom na obzir, obzirivih obzira, da je izašla nakon što sam ja demonstrativno uzeo i upalio cigaretu. Ona zna da ja to radim samo u slučaju kada me ona pomalo, da ti kažem, onako pomeri. Izbaci iz taksa. Da, ja to uradim istog momenta. Samo što je ona ovog puta učinila jednu jako bitnu stvar, izašla za mnom, ne bi li smirila moje osjećanja, Milane. Okej, vama deluje možda se vam sprdala, ovo je sve tako bilo. Hvala ti, hoću Anđelo. Hvala tebi. Anđelo, dobroveče. Neprijatno, dobroveče. Ajde, evo sad prošlo je par sati od podele, nije par, prošlo je dosta od podele budžeta. Da li si malo sabrala utiske i shvatila šta je danas? Da li su gledalci u krivu? Ajde da se ja ne izjašnjavam. Da li su gledalci u krivu, šta je on teo danas da radi? Danas je opšta halabuka na Ivana od strane tvojih fanova. Ja mislim da ga najviše mrze na svetu. Pa, dobroveče, Milane, tebi s svim gledalcima. A bili ste prijatelji, u stvari vi ste se predstavili ovde kao prijatelji. Mi smo stvarno drugari od kad smo se upoznali. Pa kakvi su to drugari? Nismo imali stvarno nikada nikakav problem. Čak i kad imamo neku raspravu, to je uvijek bilo na nekom kulturnom nivou i dobro se završilo. Danas me jako zbunio. Ivan, što si vidio, ja sam menjala mišljenje jer mi nije bilo jasno šta se desilo. I njemu sam zamjerila što mi je uopšte upao u tih nekih par pitanja gdje sam ja zapravo i čula ono što sam negdje, nešto mi nije bilo jasno kad mi je podijelio budžet. Sve je dobro, sve je super, mi smo dobri i onda podsjećanje isključivo iz mojih veza nešto što je bilo loše je navođeno. Ja sam baš obratila pažnju. Znači, ajde tu vezu,
u suštini bile centar ta veza i da ovo sa njim je fejk. I onda kad sam pomenula i Mateju, sjećam se samo scene kada se svađa. To je bila jedna scena, bukvalno, i on baš u tu scenu ubode. Nešto danas nije bio iskren prema meni. Možda i ili to bio iskreno. Ili pa je bio iskren, pa kako sad ti to znaš? Evo sad ko ću joj kažem. Čuj, nije bio iskren, možda ili, je bio baš zlovo iskren. Ne, stani, pa krenula sam da kažem. Ili nije bio iskren prema meni, ili je stvarno bio iskren onog trenutka kada mu je ono samo iz usta, kad sam ga pitala, čekaj, jel ti sad meni hoćeš da kažeš da njemu treba želudac da bi bio sa mnom? I ja, on kaže, ne, neću. Ja ga pitam ponovo i pitam ga treći put i ona treći put stane, nisam to... Da, jesi, ja čula da si rekao. To znači da ti nemaš dobro mišljenje o meni. I on se tu povukao, nije odgovorio, ne, ja nisam to tako rekao, Milana, ja znam što sam čula. Jesu, rekao je za želudac, sve se... Tako je. Ja sam jer on prvo rekao, ja to nisam rekao, i odmah su klikovi krenuli, ja sam gledao uživo, mislim. Ja znam što sam čula. Još ljudi tu čuo, evo Milena između ostalo, kaže, ja sam isto to tako razumjela, naravno ne treba mi niko da bi čula, ja znam što sam čula iz njegovih usta. Znači, rekao mi je dobro mišljenje, na kraju smo došli do toga da sam fejk i da treba u ovom slučaju Gastozu želudac da bi bio sa mnom. To je on zaista rekao. Znači ti si odron najveći. Ja sam to tako shvatila, da sam ja nešto najgore, čim nekome treba veliki želudac da ali kako bio je zanimljivo da je podržao tvoju vezu sa Zvezdanom koji je tad bio zauzet u tom trenutku, kako god, a ne da, podržava, on je to zaista podržavao. Jasno ne podržava tvoj odnos sa Gastozom. Da, on je to jasno podržavao i ja ne mogu da mu mijenjam mišljenje o tome. On je i dan danas naveo da je za njega to bilo mnogo najljepše, da bla bla bla. Za mene to najgora stvar. Iskreno, znate moje mišljenje, da se sad ne vraćam na to. Ne znam. On može da mi objasni neke stvari da bih ja shvatila. Drago mi je što sam samo čekala Gastozov budžet, ja sam to rekla njemu. Kad mi je dao tu nešto, mi tu nije mi bio čist i rekao sačekat ću, pošto je rekao kad dođem do njega, onda ću njemu reći neke stvari zašto je fake. E, rekao, baš me zanima, spremila sam par pitanja i onda mi je nadoišlo samo, zato sam njemu rekla to što sam mu rekla, rekao samo da završiš da bi čula Ivana. Jer znam, nisam znala šta Ivan želi da mi kaže i ne bih došla do te rečenice za želudac da nisam pitala to vezano za Gastoza. Tako da ne znam, mijenjam mišljenja. Smatrala sam prvo da preko mene želi da ponizi Gastoza, jer oni čas imaju dobar odnos, čas su super, čas... Da, danas... Šestora kaže nedeljnih honorarima... Juče, kada smo bili tamo ispod Srema, prolazio je, tačno se sjećam, tačno mi ta scena danas prošla kroz glavu, ja te podržavam kako god, šta god, smijao se, 7 krugova bukvalno prošao. I danas dolazi za stolom, kaže, vi ste fejk, vi ovo i ono, čekao, čemu sad, znači, razumiješ, ne znam šta se dešava. Ja nikada ovom čovjeku nisam izjavila ljubav, rekla, volim te, zaljubljena sam u tebe, bit ću s tobom sutra. Dobro, džaba, jutro, hiljade srca na ono... Je bilo? Hiljade. Dobro, okej, okay, to mi je... Sad ja ne kontam što, ali vidio znam, sam ja znaš. Uglavnom, ne znam šta se desilo, generalno mi se nije dopala njegova podjela budžeta, nevezano za to. Smatram da je sa mnogim ljudima... Pomerite se malo da Miljana sedne. Imate prostora desno. Smatram da i ovdje kod Milice Dugalić sve prazno okolo nje. Jer meni je... Pomerajte se, Đole, tamo slobodno. Meni je, na primjer, jasno, ja vidim šta Ivan misli određenim ljudima, danas je rekao da ima najbolja moguća mišljenja, ne smatram da ima najbolja moguća mišljenja. Najviše meni ispio za koju kaže da sam mu najdraža. Mislim, od ovih ljudi koji... Nisi ti njemu najdraža i ti on rekao. Da sam mu draga, da sam mu drugarica, na to mislim. Dobro, to da. Da, na to mislim. Tako da, u suštini čula sam samo loše stvari, ja, evo iskreno, čula sam samo loše stvari za te neke ljude koji su povezani, da je rekao meni Gastozu. Fokus jeste bio na meni, ali smatram da je to htio više dođe do njega preko mene da izazove njegovu reakciju. Što onda rekla jeste uspio kad sam ti ja rekla ono ti si izašao, mada si se zbog mene više izazvala. Ti si izazvala reakciju, mlada damo. Tako da ne znam šta Ivan ima da kaže na ovo. Zanima me da bih ja mogla konačno mišljenje da donesem. Poslije ovoga danas ne mislim da ima dobro mišljenje o meni koliko god to on isticao. Ja moram biti realna. Zamisli da neko kaže treba imati želudac i biti sa... Ja imam dva želuca ako treba, Milane. Ja ti kažem, poslije te rečenice meni više ništa nije jasno. O tome smatram da nema dobro mišljenje o meni. Na osnovu čega, ne znam, to bi on mogao da kaže. Odgovorit će on, naravno, da prvo ću da podignem sve vas koji ste komentarisali. Hvala ti, Anđela. Bebice. Dobro. Ivane, molim se samo da slušaš. Dobro veče, Milane. Tu na vratima, da. Pa generalno podela ko podela je meni bilo stvarno dosadno. Ima ti... O podeli neću da pričam, stvarno ima bilo tih par budžeta. Dobro. Uglavnom da. On je imao... Ovo je tema o kojoj pričamo na početku sada. Imao je ciljano koga će da ponizi, kome će da kaže ono najgore. Koga je najviše ponizio? U ovom slučaju Anđela, ali je meni to bilo zanimljivo zato što je to bilo preko Gastosa. Anđelu. Jel on je... Anđelu, da. Jel on je na Gastosovom budžetu rekao sve zapravo što misli o Anđeli. Ja sam to tako video. Ja znam vrlo dobro da je on jedan nesrećan i neostvaren čovjek i da je svaki put nešto što ima neki lep tok i nešto što može da bude lepo, on je to podaštavao. Kako je to moguće svake sezone? I on pa kaže zato što je neostvaren, zato što je nesrećan čovjek. Tako je. Opet ne podržavam.
Tako je. Gasto Zijanđela je trenutno nešto najlepše što se dešava ovde. Vi ne možete to da shvatite. Pa nije, pričam gledalcima. Oni su, njih dvojica se poznaju još iz tog nekog prethodnog realitija, znaju se, ne znaju se ovde iz ove sezone, samo pa da zna ga dugo. Između njih dvojice nije dobra situacija, oni imaju taj njihov sukob, to se konstantno provlači ovde, jedan drugog prebacuju, ali ništa konkretno. Mislim da je ovo sad... Udar na Gastosa ili na Anđelu? Ja mislim na Gastosa. Mislim da je, zato što je on mnogo dominantniji ove sezone od njega, on pokušava stalno da bude nešto u tom hajpu najvećem, da bude ovde najkomentarisaniji, da bude komentator, ali mu to ne ide. Znači, ovo je već treća sezona kako mu u šestici je lepo krenuo, lepo je to nešto išlo, opet je tu izvuklo priča sa Željkom. Prošle godine znamo da je bila katastrofa. Ove godine on je zanimljiviji. On stalno dobacuje Gastos kad pravi njegove gegove. Niko se ne smeje. Nešto, niko se ne smeje, jeste. Tako da smeta mu Gastos što je ovde. Hvala, bebice. Smeta mu što je on tu, smeta mu što je dominantniji od njega, što je veća pažnja okrenuta. Što to nisu konkurencija oni? On svakog ovde doživljava kao konkurenciju, bilo da komentariše, bilo da ima neka priča oko njega. Tako da, to je generalno Ivan, jako jedan nesrećen i neostvaran čovjek, i sve mu smeta. Zakačka. Upravo tako. Njemu sve smeta, ono što može da bude lepo, ono što je lepo u ovom trenutku, ne mora da znači da će biti nešto između njih. Ali sad je zanimljivo to njihovo dešavanje, upravo to. Ali on pokušava stalno tako nešto da ugasi, da napravi svađu između partnera. To je radio prošle godine, sećamo se sa Anitom i Anđelom, da je Anita u jednom trenutku, kad je Mića rekao nemoj da dozvoliš da ti Ivan pravi svađu, tako da on to uvek pokušava i on to uvek radi, tako da eto, to je moj komentar što se toga. Jelena se javila, Jelena, dobroveče. Pa...